počeli da rade, da pomažu drugima. Nebojša Jovanović, psiholog, gost jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro. I htela sam da počnem pričom o dobrom čoveku. Vi kažete psihologija je izbacila taj termin, ostavila ga je religiji, na primjer, ali vi niste izbacili. Pa da, termin dobro, zlo je li odavno nekako nestalo iz psihologije, jer koriste se neki drugi naučni termini, ili adaptivno, neadaptivno, jer i tako dalje. Međutim, ja mislim da su to ključne neke stvari vezane za mentalno zdravlje, jer zapravo smatram da čovjek ne može biti mentalno zdrav ako nije dobar. Jel? A šta znači dobar? Sad to jeste teško pitanje, klizav teren, jel? Ali kako bi se to moglo definisati? Jer pazite, svako, kad vas pitava decu, jel? Obično kaže, ja samo da on odraste u dobrog čoveka, a ostalo ćemo lako. Sad, da, ali mi to bude teško, mi znamo kad vidimo dobrog čoveka, lako nam je da to... Lako nam je da to prepoznamo, da. Nam je teško da to definišemo rečima. Jel? Ali u stvari, ja sam pokušao da definišem upravo ove svoje dve knjige, Sposobnost za ljubav i rad. Dobar čovek je, pod jedan, ne laže sebe i druge. Da, mislim, mi možemo sebe i druge da lažemo svesno ili nesvesno. Jel? Uglavnom, ljudi većim delom lažu nesvesno, predstavljaju sebe drugačijima nego što jesu i sebi i drugim ljudima. Dobar čovek je uvek usmeren ka razvoju druge osobe i ka svom razvoju. Jer ljudi se usmeravaju ili ka razvoju ili ka parazitiranju. Oni koji pokušavaju da se okače od drugoga, da se koriste od drugoga, da žive na tuđ račun, da drugoga posjeduju, a to često imamo u ljubavnim vezama, pa i u vezama sa svojom decom. Mnogi ljudi žele posjeduju svoju decu. Tako da. Ali i ovaj aspekt, ova humanost, želja da se pomogne drugome? Pa to je jedna od ključnih odlika zapravo dobrog čoveka, jer to je sposobnost da se identifikuje, to je da empatiše sa drugom osobom, jer svi smo mi ljudi, svi smo mi u istom čancu, jer? I onda osoba ima potrebu da pomogne drugome kao sebi samo. Ali zašto to ne radimo? Dakle, zašto, prvo da vas pitam, može li čovjek sam za sebe da prizna da nije dobar čovjek? Da li smo toliko iskreni prema sebi da bismo, ili svi sebe smatramo? Pa to se redko dešava, kao što redko ko smatra sebe da nije pametan, kako kažu da je Bog to jedino delio pravedno, svako misli dovoljno da ima inteligencije i dobrota. E sad, i onda, ako smo takvi, zašto nam je teško da pomognemo nekome na ulici, starom stanaru, starom komši, da pružimo ruku bližnjem, a da od toga nemamo nikakav interes? Kažu ovi momci koji hrane beskućnike, kažu, kada bismo svi pomogli onom koji je pored nas, kada bismo mu nešto učinili, humanitarne akcije ne bi bile potrebne. Zašto? Pa, mislim da je to ključna stvar, jel, da se te ljude prosto ne doživljavamo kao deo sebe, ne doživljamo kao deo naše vrste čak. Pa nismo. Dakle, jer može, pazite, može... Kako komšiju ne doživljamo kao deo... Da, pa... Ne pričam sad o azilantima, to ću tek da vas pitam. Jes. Ako one koje doživljavamo kao deo sebe, jel, i sa kojima možemo da empatišemo, najčešće smo prema njima dobri. Mnogo bolji nego prema onima koje negde doživljamo kao drugu vrstu, drugu rasu, jel. Mi možemo, čak i u odnosu, na primjer, na pol, jel, da muškarci više empatišu sa muškarcima, jel, da kao sa ženama, jel, ma pusti to, su ženska posla, jel, i obrnuto, jel, i tako dalje. Na drugu naciju, na drugu rasu, na uzrast, jel, ne mogu da empatišem sa matorcima, na primjer, jel, šta, starci, sa drugom, ekonomskom kategorijom, jel, to su bezvredni ljudi, i tako dalje. I onda, kada se neko drugi svrsta u ne ja, onda nema empatije sa tom osobom. Ali isti čovjek može da bude vrlo empatičan, na primjer, u odnosu na svoje dete, a vrlo neempatičan u odnosu na neku osobu druge nacije, na primjer, koju doživljava kao zlu ili lošu. To jeste jedan mehanizam ljudski, takozvano cepanje, gde mi podelimo ljude na dobre i loše. A da li je to pa to nije humano? Pa nije humano, ali je teško biti human. Taj čovjek može biti dobar roditelj svom detetu, ali on nije human čovjek. Ili greši. Jer čini mi se da traži da imate opravdanje za to. Ako gledamo u celini, on jeste u nekim odnosima human, u nekim odnosima nije human, jer to je prosto ljudski. Postoji li apsolutna humanost, da ste jednostavno fair, humani i pošteni prema svetu? Postoji, nema puno ljudi koji dostignu taj stadijum razvoja. Jer to je stadijum razvoja, na primjer deca,
jel, mala, nisu toliko, mislim, deca su uglavnom egocentrična i sebična, jel, mislim, identifikuju se samo sa onima koje vole, koji su njihovi, od kojih imaju neku korist, jel, hoće da se igraju. Kako odrastamo, mi učimo polako i onda taj altruizam učimo da obraćamo pažnju na potrebe druge osobe. A mnogi ljudi se prosto zaglave u određenom stadijumu razvoja i ostanu ceo život detinjasti, jel, a samim tim kao odrasle osobe često i nehumane. Ali za vas je onda humanost nešto relativno. Isti čovek može biti malo human, malo može biti nehuman, malo može azilantima da ne da da dođu do tople sobe i malo hrane. Jest. Humanost, ne mogu tako da kažem da je relativno. Humanost je jedan ideal, jel, koji svaki od nas dostiže u određenoj meri. Jel, nešto čemu treba težiti, jel, nešto što mi postižemo sa svojim razvojem, sa sazrevanjem, ovaj, jer ako se nešto odredi kao dobar ili loš čovjek, jel, mi onda imamo etiketu koja ne pomaže baš puno da se razume ta osoba. Ako mi nekoga sada definišemo kao nehuman, evo ove koji odbacuju azilante, jel, samim tim se nećemo potruditi niti želeti da ih razumemo. Jel. Isto kao što i oni mogu da odbace neke druge tamo ljude, jel, koji ne spadaju u njihovu kategoriju. Znači, ako su to ljudi koji su loši i nehumani, ne spadaju u ja ako se smatram humanim i onda prestajem da se identifikujem sa njima, jel, i ne mogu da ih razumem. Pitanje je šta te ljude navodi na takvo ponašanje. Da li je to strah, jel, da li je to upravo strah vezan za drugačije ljude koji dolaze, drugačije običaje, šta se može desiti, šta se njima može desiti, njihovim porodicama. Jel, i strah ume da ljude natera na razna ponašanja koja mogu da izgledaju nehumano. Mogu da izgledaju ili jesu? Dakle, da li vama ovo bilo nehumano? U stvari, hoću da vas pitam, tim povodom ovih protesta, se čulo i inače se čuje, vaše kolege često daju tu tvrdnju, postali smo jako nehumano društvo, otuđeno društvo, sebično, pa kažu, kriza je uticala na to da postanemo ovakvi kakvi postanemo. Naslovi u novinama, evo imate ovih dana, kuća brata Save Miloševića je opljačkana na dan kada su ga sahranjivali. Dakle, vi čitate i zgražavate se nad celim jednim društvom, onim što mu se dešava. Da li kriza utiče na to? Da li kriza čini ljude lošijim ili to samo izgovor? Pa, kriza može da... Da li čini lošijim? Ne čini lošijim, nego istakne neke osobine, jel, koje su postojale potencijalno u osobi. Zapravo, da kažem ovako, jel, čovjek u krizi može da regredira, da se vrati na ranije nivoe funkcionisanja. Pa, ako je u nekom svom razvoju dostigo neku zrelost, jel, u krizi može da se vrati na ponašanje sebično. Jel. Često se to i dešava zapravo u raznim tim kriznim stanjima, da se čovjek vrati u stadijum krda. Jel, dakle, hoćete da kažete da može? Može da regredira. Čovjek je biće koje stalno ide... Možemo da uzmemo za opravdanje, za izgovor. Znate kako, ja izbegavam te termine, jer ništa ne dobijamo time što ćemo nešto okarakterisati kao dobro ili zlo. Jer ja nisam stavio kao cilj terapije dobar čovjek da bi one koje nisu dobri etiketirao i rekao, ma mislim, one će upakao. Jer, nego da bi se ljudi razumeli. Ono što ne razumete ne možete promeniti, ne možete empatisati sa tim, jer ne možete da pomognete. Jer. Tako da u tom smislu ne volim da... Mislim da ne treba deliti previše etikete, dobro, zlo ili tako. Postoji li kalendar nekakve humanosti? Da li Nova godina, Božić mogu da naprave čoveka malo boljim u to vreme? Pa da, to u američkim filmovima tako izgleda, jel, Giving Day i tako te neke stvari. Mogu u izvesnom smislu, to jesu periodi kad razmišljamo o svojim dragima, kad je vreme za kupovinu poklona, kad je vreme da se nešto nekome daje i kad je vreme odmora, onda je čovjek manje okupiran tim nekim egzistencijalnim brigama, ne mora da juri, jer ta filozofija preživljavanja često nas i čini nehumanim. Ne mogu ja da gledam sad po ulici šta nekome fali, ali ja gledam da preživim, gledam kako ću ja tog dana da preživim. I sad u tim nekim periodima praznika manji je pritisak i opšte kolektivna atmosfera davanja i možda boljeg razumevanja, pa smo malo bolje ljudi. Hvala vam što ste bili gosti.